Ja ću upravo da počnem od tog trenutka što vi kažete da je bio kritičan, jeste normalno bio kritičan, to se videlo, ali neko se osetio pogođen, ili je on to uradio, ili se osjeća pogođen, ne znam samo šta je bilo, međutim, jedna je istina, a ta istina nalazi se i u policiji, gde je stvarno naš odbornik doživio, ne on lično, nego njegova supruga i deca, gde su doživjeli određene traume. Možete zamisliti da on dođe neku noću i da vam preti, da vaš suprug ne dođe na sednicu, ako dođe, bit će mu urađeno to ili ovo ili ono. Mislim da to svaka žena koja doživi tako nešto mora ili da prijavi policiji ili, ne znam, da crkne od straha. Verovatno bi tako ja se izrazio. Prema tome, sreće, on se vratio nekako na brzinu i evo učinio je to gde je angažovao i policiju i policija je normalno pohvatala ih na licu mesta. Policija će dalje da dokazuje ko je sve još učesnik, jer bilo je to još učesnika, naručioca, koji su došli da pokažu gde se nalaze kuće gospodina Zorana, i oni su se u tom trenutku izgubili, međutim, svedoci koji su bili prisutni, videli još te osobe, sad će to dalje policija da preuzme i da procesuira. Šta će od toga svega biti, ne znam, ali mislim da je to jedna ružna stvar, jer po meni ovo je jedna glavna stvar za današnju konferenciju posle same skupštine. I vidjeli smo način na koji su se oni počeli ophoditi, da bi se to blokiralo, da bi se o tome da ne bi se pričalo. Ja nikoga nisam spomenuo tog trenutka, nisam bilo koga optužio, međutim, oni koji smatraju da su možda krivi, oni su tako i reagovali. Znači, ponavljam još jedan puta, organi će da urade svoj deo posla, pa ćemo da vidimo. Ostali deo sednice koji je urađen, mislim da je išao samim svojim tokom, bilo je tu dosta diskutanata, bilo je i dobrih i proizvoljnih diskusija, većim delom je tu bilo proizvoljnih diskusija, samo da bi se nešto reklo, sami sebe na početku podižu, na kraju svoje diskusije demantuju, tako da se stvori, ajde da kažem, jednim narednim jezikom jedna popazjanija od tih diskusija. Svi sve znamo, u stvari, kad pogledamo i vratimo se na tačku dnevnog reda, ispada da od toga mnogi ništa, ama baš ništa ne znaju. Da, ali ostavimo to na stranu. Bitno je da je sve kasnije proteklo kako treba i da smo završili skupštinu u ovome delu godine. Sad nam prestoji taj deo godišnjih odmora i do septembra meseca, nadam se, da ćemo da završimo ovo što smo započeli u skupštini, te odluke da sprovodimo ih u toku leta, a oni koji idu na godišnje odmore, normalno svima je potrebno, da li će to neko da ide u Srbiji da dobije 5.000 dinara ili će ići negde van države, o tom potom, ali bitno je, svakom je potreban odmor, da se odmori i ja im želim lep provod za ovaj leto.